Hladan vetar prolazi, dani su ovi sumorni, budućnost takva dolazi, za sve ćeš biti kriva ti. Budućnost treba dalje sjajna, želje i snovi magični, ali dani koji slede su mračni, jer nema nade kad vlada zlo. Šta god da bili su svi snovi ponija, zbog tebe Sneguljice sad košmar su postali. Indigoj, oni nisu stvarni, to je samo priča za štrebce. Stvarni su, Sneguljice, i tvoja dela će im omogućiti da se vrate. Budućnost Ekvestrije će biti prekrivena đevetom od večnog snega. Ne, nikada nisam htela